I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u klip ljudi, danas ćemo igrati Minecraft. Danas ćemo igrati malo PvP-a na Gullit-craftu, znači ova epizoda neće biti ništa posebno, ništa, nikakav challenge, već samo već da pričamo nešto malo o kanalu, također kao u prošlom klipu, eto. Tako da, inače nisam znao šta da snim, pa rekao što ne bi snimio neku Minecraft epizodu ili tako nešto. Tako da idemo sad da probam da ubijemo ovog lika. Dao sam već neke dobre hitove, tako da, ok, WTF. Ok, ja moram se vratim da gaplujem, pošto sam low. Ok, on je sad jako low. Tako da mogu bi da ga bow shotam, ali ako ga promašim onda ništa nisam uradio, tako da, ok, win. Tako da, ok, nešto je, evo ga. Inače, krenuli smo u školu, znači ono, bar sam ja krenuo u školu, odnosno, mislim ceo Balkan 1. septembra gdje su krenuli u školu, tako da, znači ljudi sad su malo više neaktivniji, ono, svi uče škola i tako to, ne baš svi, tako da, inače ne znam kod vas, ali kod mene su počele i ocjene, tako da, what the fuck. Ok, nice, zatvorio sam u vodu, ok. Ok, ubacio sam ga u lavu, ja mislim da je win i win, znači ubili smo i ovog lika, znači ljudi, počela je škola, obavezi, naravno ja ustajem svakog jutra u 5 do 6, znači u 7 i počinju časovi, tako da, i naravno druga sam godina već kad, pošto nisam rekao nikad. Ok, nice, ja sam preživio nekako. Ok, da li ga mogu sad ubiti? Ok, nice, GG, ubio sam i ovog lika. Tako da, znači ljudi, ja sam pokušao da snimim neki klip, ali nekako nije išlo uopšte. Prvo, imao sam nekako fail recording sa malo pre, zbog FPS-a nisam znao da snimam u 60 FPS-a ili da ide ovako do 100, tako da, ok, ovo je dobar, ima dobar ping ovaj lik. Ok, znači ja ću da se vratim da gaplujem. Ok, idemo malo da ga bow shotamo. Ok, dao sam mu 3, 4, 5, 6 bow shota, odnosno 5 bow shota. Tako da, znači ljudi, gaplova je. Ok, ali ja nisam gaplovao. Ok, nice. Ok, nije mi se postavila lava. Ok, sad sam dobio baš dobar kombo. Tako da, znači ljudi, inače, izvinite što nije bilo klipova nekih, ja mislim čak 7 dana. To je bilo zbog, naravno, obaveze što svi znate za to. Tako da, inače tekstura je, malo pre sam je skinuo, tražiš neku teksturu sa malim swordovima, tako da, ne mogu se sjetiti kako se zove, pogledat ću posle. Ok, šta radi ovaj lik? Ok, ja mislim da mogu dobijem ovog lika, tako da, ok, lik je zalagovao, what the fuck. Šta radi ovaj lik? Tako da nema veze, vinuo sam svakako. Sad ću vam kažem koja je tekstura, inače sviđa mi se ovo što je svetlo plavo, tako da baš onako cool. Da, tekstura je neki Challenger 10, tako više. Ok, fuck. 10k, znači ovo je vratno nekog youtubera. Hajdemo da rektamo ovog lika što sad igramo protiv njega, ok, znači da postavim ja moj slotove ovako. Iteme, tako da, ok, dobio sam. Ok, nice. Ok, what the fuck, koliko je skočio lik.
Inače ne znam da li snimam u tačno 60 fps-a ili da FPS ide iznad 60, pošto ne znam, možda mi je malo smooth, odnosno i nije baš toliko smooth da se igra u 60 fps-a, tako da ja mislim da je lik jako low, kao i ja što sam low. Ja ću morati još jedan da gapujem. Ok, ja ću ga malo spamat sad, da se vratim da gapujem, idem sad na njega. Ok, on je low sad. Ok, what the fuck, ne mogu da ga hitujem. Ok, nice, GG. Tako da ne znam koliko snimam ovu epizodu, znači neće biti neka druga epizoda, tako negdje oko 8 minuta ili možda više. Tako da, inače, možda, ne znam, ovaj Fraps mnogo smanjuje kvalitet videa, ne znam zašto, tako da, znači jako sam se potrudio sad ovog klipa da bude onako full quality video, tako da samo je malo FPS zeza, ali ja bi ga imam 3 GB RAM, dobro je i ovako što igram, tako da ok. Ok, nice, GG. Ubio sam i ovog lika, tako da, inače ljudi ako bi htjeli da snima neko sa mnom, slobodno nek se javi. Imam Instagram u opisu klipa, znači imam i Facebook, tako da what the fuck, lik je dobio dobre hitove sad. Ok, ja moram se vratim da gapujem, pošto rekli će mi lik. Ok, malo ću ga spamat sa bovom. Nice, dobri hitovi, odnosno dobar bow shotovi. Ok, nice. Ok, ja se nadam da ću ubiti ovog lika, tako da nice, GG. Hajdemo da odigramo još jedno-dve partije pa da završim klip. Tako da inače ljudi, mislio sam da ubacim facecam u klipovima, ali ne znam, nisam siguran da ubacim, pošto ne znam ja zašto, nekako mi je još glupo da snimam facecamom. Tako da ono, i bit će vremena kad ubacim facecam. Tako da, opa, lik me je ovdje. Ok, ja sam ovdje umro, nisam, nice. Ljudi, živ sam, znači imam još šanse. Ok, ja moram da se vratim opet da gapujem. Ok, ja nisam stavio vodu, ok, da stavim ovdje vodu. Nice. Lava. Tu je lava. Ok, nice. Bow shot. 2, 3. Ok. Ok, ja moram da se vratim da gapujem. Ok, ajde, ubi ga. Ok, ljudi, za malo da ga ubijem. Vjerojatno je bio jako low, tako da. Gapat ću još jednom, tako da. Hajde sad da ga ubijem. Da li mogu? Ok, gapat ću još jednom. Ok, nice, GG, ubio sam i ovog lika. Tako da ljudi, ovdje ću za završen epizod, znači hvala što ste pogledali ovaj klip. Ako vam se svidio, obavezno ga lajkujte i šerujte, puno bi mi značilo. Ćao!